jedna dobra sezona u smislu jednog lepog iskustva. Nažalost, nismo nastavili saradnju, ali zaista nema nekih loših osjećanja vezano za iskustvo koje sam i priliku koju sam imao da vodim jedan NBA tim. Nažalost, kompleksna situacija i neke stvari u životu kliknu, nekad ne kliknu. Kažem, ja sam izuzetno zahvalan za jednostavno situaciju da sam mogao da vodim jedan tim i na kraju krajeva to je moj tim koji sam radio od 2008. 2013. i tako dalje. Tako da, kažem, lepo iskustvo. Ako me pitate da li bi sad kad bi mogao da vratim vreme i da mi ponude ponovo taj posao, ja bih ponovo rekao naravno da, u sve objektivne probleme koje smo imali, a kojima sad kada sve to prođe, ne bih da govorim zato što je zaista nebitno, čovjek se okreće nekim drugim stvarima, život ide dalje i sve su to neka iskustva koje čine život. Saradnja sa Vlade Divcem vas očekuje između ostalog u Sacramento Kingsima. Šta očekujete od toga? Kako uopšte tekao taj razgovor i taj dogovor? Možemo li da znamo neki detalj? Da, pa Vlada Divac je, mislim, znamo jako dugo. Ja znam njega mnogo duže nego on mene i on je u tom NBA svetu skoro 30 godina. Vlada je sebe uspostavio i ustoličio kao jednog vrlo stabilnog generalnog menadžera i zaista je njegova situacija jako dobra. Vlade i Peđa Stojaković koji je njegov asistent, oni su mnogo iznad mene. Ja sam na terenu, radim košarku, radim sa Luke Waltonom koji je glavni trener, tako da mi pripadamo istoj košarkaškoj kulturi, istom govornom području i tako dalje. Međutim, kažem, moja saradnja će pre svega i dnevna komunikacija će biti sa stručnim štabom, sa Luke Waltonom, a Vlade Divac je mnogo iznad nas.